ja dajem neku uvodnu reč, kratak prolog o tome šta smo da sad radili, čemu smo debatovali, imate slajdove koje govore o tome, koje smo teme obrađivali, ko smo bili gosti i da li smo uspjeli neke male društvene pomake da napravimo. Zemljana debata je, kao što upravo, ističemo susret upućene laičke i zainteresovane laičke i upućene stručne, pardon, javnosti. Razgovaramo o temama iz oblasti kulture i urbanog življenja. Današnja debata inspirisana je 25. maja, virtuelnim rođendanom Josipa Broza i nekada stvarnim rođendanom Tita, i danom koji stariji pamte kao praznikom danom mladosti. Ovo neće biti omaš Josipu Brozu, ovo neće biti preterano sećanje na Tita, ovo će biti pokušaj da shvatimo da li postoje neke vrednosti koje smo se polako odrekli, da li se za neke od njih predivoriti, da li smo društvo sklono da sopstvenu odgovornost, sopstvenu nespremnost za promjene i činjenje pripišemo drugima, a onda im na kraju svalimo i svoju krivicu. Ovo će biti priča o političkim kultovima, mitovima, dotaćemo se brendova, a imamo vrlo interesantne i kompetentne goste. Koncept ove debate sastoji se iz kratkog upoznavanja naših gostiju, potom upoznavanja sa anketom koju radimo preko stranica na društvenim mrežama, znači reč je o uživu sa Novosadskih ulica, to je stranica koju prati preko 80.000 mladih. Ta pitanja smo im postavili, oni su nam dali odgovore, mi ćemo se osvrnuti na njih. U svako doba možete postaviti pitanje, ali vam ja preporučujem da sačekamo taj prvi niz obraćanja naših gostiju i da onda pokušate da zainteresujete i njih i sve nas sa svojim pitanjima. Evo sad ćemo sačekati samo još dva tri slajda prođe. Ovo su već debate koje su se dešavale u ovoj godini. Uvek su gosti ljudi koji su ekspertskog profila, dakle profesora univerziteta, kada su pitanje slušne teme. Mi danas imamo takav profil prisutnih gostiju. Znači, potom su gosti koji imaju lična iskustva, gosti koji su zainteresovani, upućeni ili šarmantni određenim temama. Ovo je tema Anđeli Čuvari, Mirjana Bobić, profesorka Parto Mišić, ugledan psihijatar i finansijski forenzičar, predstavnici Sigurne kuće, potom tema Održivi grad, znači ovo su već sve teme u 2017. godini. Ana Pajvarčić-Cizelj bila sa nama, bio je nekadašnji gradonačelnik Jovan Dejanović, debatovali smo kako je to nekada Novi Sad građen, šta se tada grešilo, a šta se danas greši. Potom smo imali debatu raspetljavanje, prostitucija, Gordana Stojaković iz udruženja Strajk, Đorđe Bezarević, Lan Vrema, imali u medijima šanse da menjamo sliku odnosa prema prostituciji. Potom smo debatovali u životnoj sredini i o tome kako u političkim kampanjama nema uopšte zelenih tema. Prošla debata bila je posvećena dilemi homeopatije ili medicina, odnosno mogućnosti da homeopatija i medicina zarađuju zajedno, bila je izuzetno posvećena i izazvala je izuzetno interesovanje. Naši gosti su tada bili profesor dr. Vlada Polović, vaskularni hirurg, kao predstavnik tradicionalne klasične medicine i dr. Zoran Milankov, homeopat, ali ujedno i medicinski posvećeni radnik. Danas tema Tito i mi, naši gosti, su ljudi sa ličnim iskustvima i velikim profesionalnim znanjem. Ovde vidite slajd sa dočeka nove 1977. godine u hotelu Park. Zabavljali su druga Tita i drugaricu Jovanku, Janika Balar, Zvonko Bogda, Lola iz Beograda, Neda Ukraden, Mira Banjac, Boris Dvornik, a Pero Zubac je pisao scenarij. Dakle, cela umetnička kulturna elita se zabavljala sa dočekom nove godine, pravići program da ugosti u svom gradu predsjednika države, čoveka koji tada već zalaz po svoje karijere političke je bio bez presedana na ovim prostorima. Sa nama je profesorka Uranija Kuzmedić-Kuzmedić. Profesorka, da ste vi bili na ovom godinu? Nisam ja bili roditelji. Bili su vaši roditelji. A vaši roditelji su nedavno preminula Ida Sabo, naravno nosilac spomenice, član predsjedništva SFRJ i ono što će biti uskoro prva pitanja značajno, žena Borac koja je skoro dobila neki omladinski mural o Ida. Njenom jednom od posljednjih intervjua čitao sam u jutarnjem listu za Hrvatske novine, bio je vrlo revolucionaran brat, mislim da nećete moći
dobacite do svoje majke, ali vaš otac je vrlo interesantna politička i istorijska ličnost. Reč je o Filu Kuzmetisu, grčkom komunisti i partizanu. Sad u dve rečenice nam kažete ko je u stvari bio vaš otac i odakle se on našao u Srbiji. Pa on je bio član pokreta ELOS, to su grčki partizani koji su za vreme Drugog svetskog rata se borili protiv fašizma. Pošto je podelom na jao do 50-50 Grčka u stvari pripala zapadne sfere interesovanja, taj pokret elosovski koji inače pobedio u Grčkoj je ugušen i partizani su morali da beže, pogotovo oni koji su bili u vrhu Elosa gde je bio i moj otac. Tako se on 45. obreo u Jugoslaviji, tadašnjoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, postao poverenik za Grke koji su prebegli u Bukes, današnji Bački Maglić, tako je. I tu je zapravo sreo moju mamu i tako je počela tako je počeo taj revolucionarni brak. Inače, on potiče iz vrlo bogate porodice, iz porodice Grka koji potiču s Crnog mora. Zapravo oni su Ponti, to su čuveni Grci čije se prezime završava na Isi, inače su bili sultanisti zapravo i vrlo bogati ljudi, ali ih je Kemal Ataturk, kad je došao na vlast, sve proterao u Grčku. Tako da je istorijat mog oca možda čak i zanimljiviji od istorijata moje majke, jer od jednog vrlo, vrlo bogatog mladog momka je postao komunista upravo zato što je prošao teške logore da bi dospeo do Grčke i shvatio da ljudi ipak su rođeni jednaki u nekim stvarima i da neka merila i neke norme životne treba da budu drugačije nego što se rođenjem stiču. Ja ću se samo kratko, ću vas još nešto zamoliti. Lajt motiv za ovaj plakat bila je štafeta mladosti koji je tada ugledni, prestižni, novosadski, jugoslovenski, danas bismo rekli srpski skulptor i vajar, Jovan Sudatović radio, iz Novog Sada znamo koji je Jovan Sudatović, da ne osobio tu temu. To je bila poprilično velika štafeta i glomazna. Kako ste se vi sa tom štafetom nosili, s obzirom da ste vi tu štafetu uručili ovde u centru Novog Sada, kada je krenula na finalni put prema Beogradu? Da, to je štafeta koja je rađena za Titov 80. rođendan i zato je bila baš tako spektakularna. Ona je tokom nošenja bila zaštićena jednim kožnim omotačem da se ne bi usput negde oštetila. Ja sam je nosila u Novom Sadu kao student generacije, u to vreme sam bila, to je bilo 72. godine, dakle jako mlada u odnosu na danas. Bila je vrlo teška, glomazna i moram priznati da nije bilo lako nositi. Novi Sad je tada bio krcat pun, dakle ja neću nikad zaboraviti taj dan. To je bilo naravno na našem trgu u Miletićevom, bina velika postavljena, trebalo je trčati od tadašnjeg partizana, sada je to Sokolski dom, mislim. I uspešno sam ja trčala sa svoji 44 kile, donela sam tu štafetu koja nije bila mnogo lakša, mnogo teža zapravo od mene. Tako da je bilo stvarno spektakularno. Štafeta je bila spektakularna i doček te štafete i ta gomila sveta koje ne možete reći su svi bili zaluđeni kultom ličnosti o čemu ćemo kao danas pričati. Zaista mislim da su postojale prave emocije. Kako ste se vi osjećali sada s ove distance kad govorite o kultu ličnosti? Da ste bili deo Crvenog dvora ili da ste bili deo recimo napredne omladine? Kakav je vaš osjećaj? Pa ja kad se setim tog perioda... Da ste bili privilegovani, nosili ste štafetu, bili ste, ako se ne varam, na Brionima, sa porodicom i tako dalje. Kakav je vaš osjećaj danas kad pogledate? Pa znate šta, ako poredite privilegije te vrste i privilegije koje se danas dešavaju, to nisu bile baš neke, Bog zna kakve privilegije. Kad se setim tog perioda, ja osjećam toplinu u duši. To znači da su to emocije, da to nije neki racionalni odnos do toga. Mislim da kod mene nikad u životu nije postojao kult ličnosti ni prema kome, nego prosto procena da li je nešto pravedno ili nije. Ja sam inače fizičar po struci, tako da sve gledam upravo tako, realno. Znači, morate gledati stvari realno. I sad, sa ove distance, kad gledam taj period, pokušavam da ga gledam realno, da vidim sve dobre i loše osobine tog perioda. Osjećam se sjajno kad se setim tog perioda i
milo mi je što sam sada nosila štafetu. Ja ću kao vaš dobar domaćin, ali i neko ko vas izgleda cene nezavisno od osvajanja, ovdje da potrebne kod vas vlada kuz znanja i nauke. Vi ste profesor nuklearne fizike, ako se ne varam, vaša sestra je da Božije profesor na fakultetu fizičar, vaše troje dece su već zreli ljudi sa akademskim titulama, zvanjima, doktora i tako dalje, i to je zaista bez obzira na radan život u mladosti, lepo kada čovjek uspije sebe i svoje potomke da dovede do cilja. Hvala vam. Idemo dalje. Naša sljedeća gošća je Jovanka Čolak Kiralj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobro vas našla. Danas je internet sve moć. Na internetu sve možete da nađete, sve možete da pretražite. Jednostavno vas kada čovjek pretražuje, sve povezat će vas vrlo lako sa porodicom Broz, tačnije sa Jovankom Broz. Ovdje imamo slajd, vidimo Tita i Jovanku zagrljene za jednu novu godinu. Uprkos mnogobrojnim nastojima koji ovih dana, od 25. maja, bacuju na sumnju da li su oni uopšte bili zajedno, da li je to bio pokazni brak, vežba, bratstva i jedinstva, da li je tu bilo emocija, pa čak i za ovog pojupca mi ne vidimo koliko su tu emocije, a koliko je to politički marketing, ali evo imamo sreću da imamo u gostima nekoga ko autentično možda je potvrdi i čije reči sam ja ovde stavio u citatu. Ovo je knjiga, gospođa Jovanka Čolak je autor knjige Moja tetka Jovanka Broz i ja. Ovo je knjiga o moje tetke Jovanke, u tom vremenu sam oči i bola, tuge i nemaštine, kada je malo ko znao da je u jednom vebrskom naselju, pa na nekoj tamo opisnoj adresi, živi prva dama SFRJ. Velika dama, velike zemlje, poštovanog naroda, ponosna supruga velikog državnika. Dakle, ja ne moram da objašnjavam kakav je vaš odnos prema Josipu Brozu, bez obzira na sve spekulacije koje postoje u javnosti, kakav je bio njegov odnos prema vašoj tetki. Da biste bili ljubazni ukratko, samo da nam kažete kakva su vaše iskustva, da nas podsjetite na poznanstvo sa Udovicom, titulom Udovicom, koji je ovom, eto to vas zapušao. Pre svega, pozdravim ovu publiku. Drago mi je da sam pozvana povodom 25. maja, pošto je 25. maj za nas koji živimo, koji smo živjeli u tom vremenu i koji se još uvek osjećamo da smo dužni nešto da učinimo za to vreme, jako veliki radan dan. Mi smo danas imali velike obaveze što se tiče i kuće cveća i pojedinih novinara. Da smo stigli na kraju da dođemo do vas. Što se tiče odnosa moje tetke Jovanke Broz i Josipa Broza Tita, ja mislim da o tome jako mnogo ljudi već znaju. Njihov život, kako se odvijao i kako su oni živjeli za vreme dok su bili zajedno, ja mislim da smo im se svi divili. Da su bili jedan par skladan gde su predstavljali nas kao tada u to vreme našu lepu Jugoslaviju u čitavom svetu. A isto tako, nakon izolacije Jovanke Broz ili nakon, da kažem, smrti Josipa Broza Tita, jako se malo znalo kako i na koji način je živela, kako sam ja već napisala, moja tetka Jovanka Broz, pod kojim uslovima i kakvi smo mi uopšte ljudi kad smo se podelili, kad smo ostavili našu Srbiju da budemo društvo u kojeme ćemo da živemo dalje, kako na koji način vodimo brigu o nekome koji je ipak bio zaslužan za deo ove našeg djetinjstva, za deo nas koji smo danas ovde, za deo onoga što mi danas imamo, što uživamo, za deo naše slobode i za sve ostalo što veže jedan život. Tito je bio za mene i za moju porodicu i familiju, uopšte Bogosavljevića, veliki čovek. S tim veliki, mislim da je bio veliki čovek i za sve generacije našeg doba koje smo živjeli u to vreme. Ja bih želela da mladi ljudi danas koji žive u jednoj našoj demokratiji koju razvijamo, da usporede demokratiju u kojoj danas živimo ili demokratiju koju smo živjeli dok je bio Josip Broz Tito. To su dve iste reči, ali dve različite demokratije.
Moje mišljenje je da smo demokratiju u Titino vreme imali mnogo više nego danas što imamo demokratije. Da je demokratija reč koja je jako velika i koja ima veliki opseg za različite stvari u životu. Naprimer, u velikoj našoj današnjoj Evropi kojoj idemo, demokratija je samo red, rad i disciplina, ništa više. Dok kod nas u našoj zemlji demokratija je velika sloboda koju naš narod uživa. Uživa slobodu za koju ne zna da ceni i slobodu za koju jako malo svak dava od sebe svoga rada i truda da bi se ta sloboda održala, da imamo još veću slobodu i da živimo u jednom miru. Ako mi dozvolite, samo digresija jedna, naša današnja gošća i pokrajinska poslanica ispred Komunističke partije i ona očigledno vrlo jasno šalje poruke i političkog karaktera, što je potpuno u redu, u skladu sa njenom pozicijom. Ja ću vas pitati jednu stvar koju ste malo prirekli, to je u stvari možda dobar prolog, da pređemo na priču o kultu ličnosti. Rekli ste kakvi smo mi to ljudi, kada smo onoga momenta kada je Jova prizovana, pa potom kada je postala udovica, takvu vrstu nečovečnosti iskazali prema njoj. Pa nije li to u stvari potpuno prirodni, onostrana naša priroda, ista ona koja se Titu u punoj moći divila, slavila ga, aplaudirala, često neselektivno, često koristoljubivo i tako dalje. Zato nismo mi. Zašto je to neočekivano? Meni se čini da je to potpuno očekivana stvar. Pa jeste, verovatno od našeg naroda je očekivana stvar. Ali vi isto morate da nakon 37 godina je Tite, nakon 37 godina gde god se u svetu pojavite i kažete riječ Tito, ona nešto znači. Mislim, da je u čitavom svetu imate različitih udruženja pod imenom koje vodi Tito, da imate komunističke partije koje se obnavljaju, gde se narod osjeća malo drugčijom slobodom i drugčijim radom nego u našoj demokratiji koju danas ovde vodimo, u Srbiji, na primer, koju uvodimo. Meni je potpuno jasno što vi hoćete kažete. Vi hoćete kažete da mi iz poštovanja i prema sebi, iz sopstvene istorije i tradicije, bez obzira na političke razlike, smo morali voditi računa. Ja se slažem sa vama i ne verujem da niko razuman ne može s tim da se složi. Evo sad ćemo preći na jedan, evo prvog pitanja. To prvo pitanje je pitanje koje se odnosi na kult ličnosti koje smo ovde dotakli. Tim povodom sa nama je profesor dr. Srđan Živkić. On je profesor sociologije na Filozofskoj fakultetu u Novom Sadu i mene je izuzetno privukao njegova razmišljanja na temu konstrukcije i dekonstrukcije bitva. Profesore, dobro dan, dobro došli, hvala vam. Hvala vam. Poverenje u Budnice. Hvala vam, pozor. Hoćete da pogledamo zajedno pa ćemo da komentarišemo. Kult ličnosti i politički mitovi su uglavnom opravdani ako donese društveno koristan rezultat. 54,35% oni koji su učestvovali u anketi, a to je 100 učestvovali brojkom, se izjasnimo na taj način. Politički, profesor Justa, politički mitovi su ok, ali je kult ličnosti potpuno neprihvatljiv, 11,95%. Apsolutno su neprihvatljivi, dakle, i mitovi, i kult ličnosti, 33,70% oni koji su učestvovali u anketi. Ja moram da kažem, ovo nije pretjerano ozbiljna anketa bila, ovo je bila jedna, kako da kažem, slučajan izbor, reč je o društvenoj mreži, reč je o mladima koji su to pogledali, mi smo imali jako veliki broj pregleda i za najavu ove debate, nekoliko hiljada, imali smo dosta reakcija, međutim, ovo je onaj broj koji se odlučio da učestvuje u anketi, i što je interesantno, u sva tri pitanja isti broj odgovora imamo, što mi često slučaje neka pitanja ne zanimaju mlade. To je uglavnom reč o populaciji od 18 do 25 godina. Dakle, molim vas, sva ova pitanja shvatite s jednom malom rezervom, ovo nije ozbiljna sociološka analiza, znači ozbiljan koncept, dakle, ovo je indikativno nešto o čemu treba razmišljati. Profesore, možete prokomentarisati, a možete nam eventualno izneti svoja zapažanja o tome koliko je rok trajanja kultova ličnosti i ono što sam vas ja zamolio u našem dogovoru za ovu debatu, da nam malo pojasnite tu razliku između mitova, kulta ličnosti i eventualno brenda, resu se kasnije vratiti, zašto je to bilo interesantno. Izvolite. Zahvaljujem, može to i kombinovano. Da, da, slobodno, izvolite, slobodno format. Vi ste sa pravom, kako je što
da ova anketa ima neka, da tako kažemo, metodološka ograničenja, jel da, u koja mi ovde, da su mesto, nećemo ulaziti njeni vreme ni mesto. Ima takođe još jedno ograničenje, a to je da podrazumeva da oni koji su pitani jesu u stanju da prepoznaju šta su to mitovi, šta su to politički mitovi i kako je njihovo mesto, da li vi možete bez njih i tome slično. Dakle, ono što svakako možemo čitati iz ovih odgovora jeste jedna pragmatska orijentacija mlađe populacije, ova koja je odgovarala na pitanja, i to bi uglavnom bilo sve. Iz odgovora na uz ovog trećeg modaliteta, gde vidimo da trećina velike učesnika ankete, hvala Bogu, velike trećina učesnika ankete kaže kako su politički mitovi neprihvatljivi. Ja bih na to imao jedan komentar koji mislim da je značajan. Mitovi su uglavnom, na mitove se danas uglavnom gleda kao nekakvu, da kažemo, praznu priču, nekorisnu, ili barem na nekakve izmišljotine koje služe, da se tako izrazim, da zalude narod, da ga povedu u nekom pogrešnom smeru i da ga za određene rđave ciljeve, pod znacima navoda, iskoriste ove ili one elite. Istina i, da kažemo, nekakav naučni pogled bi bio prilično drugačiji. Mit je, inače, jedna vrlo ozbiljna kulturna tvorevina i to element kulture koji nije zamenjiv. Šta to znači? Nema društva bez mitova. Mitovi ne pripadaju samo nekim arhajskim društvima koje su se davno raspala i koje danas više ne postoje. Pa onda mi čitamo nekakve književne sadržaje po nekakvim debelim starih knjiga. Mit je živa kulturna tvorevina i ona, kao što rekao, karakteriše svaka društva. Karakteriše sva društva. Ne postoji društvo bez mitova, priča o društvu bez mitova samo je još jedan mit, da tako kažem. Citirat ću ovde reći jednog američkog antropologa koji je rekao otprilike sledeće. Znate kad su mitovi najjači? Onda kad mi mislimo da ih nema. Čemu mitovi duguju tu svoju upornost i prisutnost upornost svakog društva? Učinujući savremeno, naravno. Pre svega svoje funkcionalnosti. Mitovi su u suštini nosioci određenih vrednosti. I ona društva koja su u stanju da kreiraju, motivišu, drže sobstvene mitove, da će biti u stanju da se drže na okupu, da drže solidarnost uzajamnu, jer to je glavna funkcija mitova, da legitimišu društvene institucije, društvenu praksu. Nema mitskog vakuma. Šta to znači? Ako se nekih mitova odreknete, njihovo mesto popunit će neki drugi. Znači, nekako da bi to legitimizovalo društvo, ne postoji. Mitovi se jasno pojavljuju u raznim formama. Oni su najčešće vezani za relike, ali ne moraju biti. Mogu biti i sekularnog karaktera. Dakle, politički mitovi karakterišu sva društva bez izuzetka. I priča o nekakvoj demitologizaciji zapravo je priča koja ima samo jedno, a to je da postojeće mitove zameni nekakvim drugim. Sa nekakvom drugom funkcijom, ali na to možemo još da se vratimo. Evo, ja bih toliko za ovaj put. U redu, hvala vam. Jedno možda pod pitanje. Shvatili smo vašu poruku. Mit je mrtav, živeo mit. Dakle, prosto mitovi su vezani za religije i ideologije. Ajde o kultu ličnosti da nam kažete. Kakav je odnos mita i kulta ličnosti? Dakle, još jednu stvar ću vas zamoliti. Da nam kažete koji su mitovi naše kulte? Koji se mitovi mogu smatrati relevantnim za naše društvo? Dobro. Najprej kult u ličnosti. Kult ličnosti je u pravilu tvorevina koja je, da kažem, kraćeg trajanja u odnosu na mitove. Mitovi su uglavnom više ukorenjeni. Kultove ličnosti se grade u relativno, istorijski gledano, relativno kratkom periodu, znači za eventualno nekoliko desetina godina. Isto tako, vrlo brzo se razgrađuju. Sad se spominjala ovde štafeta iz 1970. godine.
77. Nova godina je bila 77. 72. Da, ali bila je slika i 77. čini mi se prošla Nova godina. Da, to je Nova godina. Jeste, jeste. Možemo se setiti i sahrane, recimo Josipa Broza, 1980. godine. A možda 10. godina nakon toga, tog kulta ličnosti više nije bilo. No, moguće je da kult ličnosti preraste u vrstu mita, pa da dobije nekakvu trajniju, da kažemo, vrednost. Mitovi su, isto kao druge kulturne tvorevine, podložni promena. Oni nastaju, menjaju se, nestaju i eventualno određenim društvenim okolnostima, znači onda kad su korisni, jer njihova funkcija, njihovo glavno određenje, mogu da se pojave ponovno. Znači, princip je dogledano kult ličnosti, plića, da kažemo, društvena stvar od mita, ali može da preraste u mita, doduše ne može. Vi ste spomenuli brendove. Brendovi su vezani po najviše za ekonomsku sferu, znači za sferu tržišta i mislim da se na taj način ne bi mogli povezati sa U 1944. godine, negde u Hercegovačkim planinama, navodno po memoarima, raznim sešenjima, Đilas je rekao, mi dalje ne možemo ovako, mi moramo imati čoveka kome će svi verovati. I naša vojska mora i partije da na čelu imaju nekog ko je toliko jak koliko je stanje u Rusiji. Na tom sastanku, pored Đilasa, bili su Ranković Karde i Josip Broz. Nedugo iza toga Ratu Dugunić je predložio, koji je bio na čelu SKOJ-a, omladine komunističke, predložio je da se slavi određeni datum kao dan mladosti i da se nosi štafet. Dakle, mislim da je nedugo u smislu tog sastanka, ali vremenski gledano. I to je otprilike period u kome Josip Broz da prerasta u Tita. Dakle, gde je jedan čovek sa svojim ideološkim aparatom, partijskim aparatom, nizom malih sekvenciji priča, mitova, ograničenog i neograničenog karaktera, prerasta u nešto što je misla crvene političnosti. Uzmemo, na primjer, znači, evo ja ću biti slobodan da zapazim jednu kap krvi, neću pritom dovesti u pitanje, jednu bolu daleko od toga, ali priča o tom nizu sedam ofanziva, tako napisanih, poređanih, tako sročenih, je bila u mitološkom konceptu. Ona je imala za cilj mitologiju te narodnooslobodilačke borbe, dakle, prosto je složena bila na takav način da ima duže trajanje u krajnjoj liniji, mit o tome i dan danas traje, bez obzira na ideološke razlike i na sve ostalo. Zašto sam se dotakao brenda? Ako izuzmemo naše sećanje na Tita i na to vreme, koje je bilo i vuneno, naročito u svom početku, koje je bilo i toplo i ugodno pred kraj te političke vladavine. Znači, ako izuzmemo tu ideološku komponentu, Josip Broz Tito je bio fantastičan brend politički ove zemlje prema inostranstvu. Ne samo što je taj pokret nesvrstanih u kojem bi se dalo debatovati da li je to samo njegovo delo ili je to bila jedna međunarodna konceptualna politička tvorevina, ali činjenica da je njegovo učešće u tom pokretu, njegovo liderstvo u tom pokretu, apsolutno bilo ekonomski vrlo produktivno za ovu zemlju. U tom smislu sam ja dovodio u vezu vrednost brenda i na neki način produkte profite. Vi se ne slažete, okej, možete slobodno prokomentarisati. Ja samo hoću da se setim da je mnogim našim ljudima smetalo njegov imidž, taj imidž smetao, dakle, garderoba koju je odnosio, ali pritom zaboravljamo da je on taj stajni imidž primenjivo uglavnom u tim međunarodnim posetama, gde je to bio neki jezik neverbalne komunikacije sa zemljama koje posećivaju i gde su verovatno lokalno stanovništvo koga je slavilo doživljavalo na određeni način da svetski lider baš tako treba da izgleda. Dakle, da li smo mi bili u stanju da odvojimo ono što je pomalo estradno u tom nastupu bilo od onoga što je bilo ekonomski profitno i dobitno, to je sad već onako diskusijno. Ako želite prokomentarišete o nemogućnosti, to je slobodno, ja nisam naučnik, ja nemam tu vrstu sujete da bi me to... Samo izvolite, znači ako mislite da ne može to nikako se poradi, da bi ja se povlačio na jednu. A ja se ne bih, pošto sam s tim složio s vama, kada je reč o toj priči o Josipu Brozu kao brendu. Moguće da je ovo bio brend u odnosu na zemlje nekadašnjeg trećeg sveta. Međutim, u odnosu na Zapad,
mislim da to nije bilo reči ni onda, a da mi ni danas. Pogledajte izveštaje, recimo, kroz posetu zapravo, Sjemeničke države, kod god hoćete, gde god hoćete, ili pogledajte emisije neobaveznog zabavnog karaktera danas na zapadnim televizijama, koje se dotaknu uz put Josipa Broza, oni najčešće za njega imaju samo jednu reč, a to je diktator. Da li je Broz bio ovde u određeni način ljudima zapada? Kao što su osnovno gledali na sve komunističke lidere, što sam se mogu kazati na tom primu. Broz je bio ljubimac zapada u političkom smislu na određeni način zato što se zapad ukrenuo 1948. godine, ta je priča manje više poznata i što je na neki način uspeo da jedan, da tako kažemo, segment tog istog bloka otkine i da ne bude tako čvrsto vezan za Sovjetski savez, a kao što je poznato, to je bilo vreme hladnog rata, to je bilo vreme hladnog rata. Što se tiče ovih ekonomskih uspeha, oni imaju, po mom mišljenju, jednu realnu stranu, zaista, ali sa druge strane i imaju nekakve nedostatke koje takođe vredi spomenuti. Tačno je da je postao veliki ekonomski uzlet gotovo 60-ih godina i ono što je u toj celoj priči bilo dobro, mi sad širimo priču na, da kažemo, neka druga pitanja, to se ne tiče samo Broza, nego celog komunističkog režima. Ono što je sigurno u toj ekonomskoj strani valjalo jeste industrija, industrializacija domaće industrije. Ono što je u toj priči valjalo jeste jedan solidan obrazovni sistem. Jedan solidan zdravstveni sistem. Međutim, da se vratimo u toj ekonomskoj priči, vi sigurno znate i svako ko ima, kažemo, dovoljno godina, dovoljno obrazovanja, dobro zna da to ekonomsko stanje već pred kraj Brozovog života nije bilo Jugoslavije po najbolje. Da je mnogo zavisilo od stranih kredita i da je tadašnja Jugoslavija bila poprilično zadužena zemlja. Opet, da budemo, da kažemo, kompletni iskreni do kraja, današnje ove republike koje su nastale u bivšoj Jugoslaviji su višestruko zaduženije od tadašnje. Znači, taj ekonomski uzlet imao je neke valjane strane, ali neke nisu bile baš toliko dobre kao što se nekada čini. Iz ugla određenog dela populacije, to je bilo, kao što ste vi napomenuli, za drugi svjetski rat, zaista kao neko nisko doba, kao za jedna Dembelija, tako baš. To su svi bili zaposleni ili, da kažemo, skoro svi. Gde su plate bile redovne, gde su plate bile solidne i tako dalje. No, postoje, da kažemo, različite iskustva. I nisu isto u toj priči komunističkoj i prosto vreme prošli svi društveni slojevi. Vi ste spomenuli prve godine posle Drugog svetskog rata. Da. Treba tu spomenuti i vreme obaveznog otkupa i prisilne kolektivizacije i ovo kako ste vi to krstili, unih vremena. Dakle, prosto mislim da treba tu staviti na tas jedno drugo i da o tom vremenu nipošto ne treba suditi na nekakav isključiv crno-beli način. Da ništa nije valjalo ili pak da je sve bilo. Mislim da se tako to liđelo ne bi moglo raditi. Iz tog vremena može nešto da se nauči za današnju situaciju. Mislim da sam pomenuo dve, tri stvari vezane za to. Pre svega domaćim industrijom, recimo bolje obrazovanje i zdravstvo. Ali ima stvari za koje nikad ne bih, to sam bih poželao ponovo, a koje smo nekad spomenuli. I ima ih još, da se razumemo, ali hajde da ja sad uzurpiram ostatak. Izvinjavam sam da sam služio. Samo hvala. Znači, ideja ovog razgovora jeste da pokušamo da budemo realni. Dakle, mi govorimo, kad kažemo Tito, ne mislimo samo na Josipa Broza, mislimo na čitav jedan sistem vladavine i sistem vrednosti, i našu distancu, odnosno na taj sistem, upravo da vidimo šta je to bilo dobro, a šta je to što ne treba zaboraviti, prosto treba da se setiti, razumeti ako može da se razume, ali i ne opravdavati ako ne može da se opravda. Znači, nikakve dileme nema.
i saveznička bombardovanja pred kraj rata, i streljanje nakon rata širom Srbije, pa potom i streljanja i u Sloveniji i tako dalje, pa što vi kažete, pa obračun i u IDU, pa sve, ali to nije potpis, znači ja sad iznosim svoj stav, to nije potpis jednog čovjeka, to je potpis naše kolektivite, isto onog naroda koji je zaboravio Jovanku, koji je svojevoljno glasajući napustio socijalizam i ušao u kapitalizam, potpuno nezadovoljan mnogim vrednostima za koje je glasao. Znači, jedna naša možda istorijska nezrelost, plahovitost i između ostalog želja da neko drugi za nas menja stvari i da neko drugi za nas prihvati krivicu. Odatle put u ličnosti, odatle i taj kult Josipa Broza zvani Tito. Ja ću vas... Hoću, upravo sam hteo, izvinjavam se. Ja sam sad doveo to do jedne tačke gde smo pitali mlade Josip Broz Tito bio je diktator, veliki lider velike zemlje, nije mi dovoljno poznato ili nemam stav. Evo imate odgovore pred sobom. 25% mladih misli da je on bio diktator, 66% da je bio veliki lider velike zemlje, a tek, pardon, 8,70% ili ne zna ili nema jasan stav o tome. Ja mislim da je to dobar prolog za vas, znači da sam na dobrom mjestu to rekao. Vi ste to istakli ranije, ali izvolite sad, prvo me da rešite odgovor na. Ja sam mlad i verovatno se danas sećaju ovi koji su sada od svoje porodice, familije ili od nekoga su već dobili neke podatke kako na koji način se žive. Isto kako je sad profesor malo rekao, šta je sve funkcionisalo u vreme Tita ili u vreme našeg komunizma. Verujte, mi danas vodimo jedan komunizam malo savremeniji, to kako kažemo. Znači, prilagođavamo se svetu i prilagođavamo se narodu u našoj zemlji koji nas prate. S tim, kad kažemo diktator, za mene diktator, na primer, više mi riječ diktator zvuči da je za mene Nemačka je, na primer, veliki diktator. Mada sam provela godine i tamo živim. Istradili godine moje. 40 godina. Znači, riječ diktator može da bude sa više strana. Riječ diktator je za njih samo rad, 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 rad. Tu smatram da je ta riječ diktator može da uđe u taj rad. Kod nas riječ diktator se ocenjuje, za mene je to red, rad i disciplina. Znači, ako smo disciplinovani, ako imamo neke radne navike, obaveze, da neka diktatura možda postoji danas u našoj Srbiji, koliko sam ja upoznata, pod našim malim privrednim preduzećima koja pripadaju pojedincima, ljudima, znači privatnicima u Srbiji. Tu riječ možemo verovatno upotrebiti jer sam jako mnogo kontaktiram sa radnicima koji radi po fabrikama i ima mnogo nerešenih pitanja koje bi se trebala rešiti. A isto tako ima mnogo ljudi koji se sećaju našeg vremena, koje je bilo gde smo radili fabrike, otvarali fabrike i gde su naši radnici dobrovoljno odlazili na radove, razne i dobrovoljne radove. Ne samo da su radili 8 sati, nego smo odlazili na razne radne akcije gde su se mladi okupljali, gde su nalazili sebe, gde su davali nešto društvu. Uzmite koliko je u Titino vreme napravljeno samo pruga po Srbiji, po čitavoj Jugoslaviji ono vreme, sa krampom, lopatom, bez jednog bagera. To sam ponosom ističe. Ja sam učestnik rada akcije, slikali su me mnogo, umeo sam pred kamerom da se nadate, nisam bio udarnik, ali hoću da vam kažem i to je bilo jedno sjajno iskustvo koje definitivno ne ima ideološki karakter, nego ima jedno fantastično poruku iskustva. Ja sam htjela profesoru postaviti jedno pitanje, da ga pitam šta jedan državni aparat treba da ima ili jedna država, jedan narod, osim dobrog školstva, besplatnog zdravstva, radnih mesta da ljudi rade, da od svog rada mogu da žive, da poljoprivrednik koji poseje to što uže da ima za godinu dana da radi, da radnik koji ode u fabriku da od svoje plate može da živi. Ja se izvinjam, ja vodim ovu
debatu i vi nećete moći postaviti pitanje. Prenesite ga. Jesmo mi to pitanje postavili mladima, znači vrlo slično pitanje, pa da mi ne usmete ovaj lajk mladu šalu. Znate šta, vi ste član komunističke partije, poslanik ste u pokrajinskom parlamentu. Koaliciji sa socijalističkom i... Da, dobro, to je već sad nadgradnje, ali dobro, i tu ste kao princip, jer je založeno smisla. Ali ko što vas pitam, jednu stvar, da li je istina da je Titovo vreme zbog pogrešno izgovorene reči, zbog političkog stava ili suda, moglo da se robija, da ne kažem nešto teže? E ti iskreno nam kažete, mi to znamo zbog ovoj. Pretpostavljam da je bila... da je bilo takvih stvari, ne? Rođeni brat Peka Dapčevića, Luka Dapčevića, Peka Dapčevića, pardon, rođeni brat Empa Vukmanovića, Luka Vukmanović, bio je doktor teologije. Znači, vrlo interesantna porodica, s jedne strane brat revolucionar, pritom se o komunistima iz tog doba najčešće misli zbog Titovog profesionalnog statusa, mašin brava i tako dalje, uglavnom se mislim da je to radnička populacija i sve ne bilo mnogo intelektualaca u redovima komunista, oni su učinili nukleus komunističke organizacije. Dakle, Svetozar Vukmanović Tempo je završio pravo u Beogradu 35. godine. Njegov stariji brat je u Parizu studirao, bio italijanskim zatvorima koliko komunista je umro, a njegov mlađi brat Luka je bio doktor teologije i sveštenik u jednom selu pored Cetinja. On je 45. godine pogubljen u šumama pored Kamnika u Sloveniji, jer se povlačio sa ostacima kraljevske vojske, iako nije bio vojni aktivista, ali procenjuje da ne može sa komunistima da živi u istoj državi. Pogubljen je jer mu je u dosijevu stajalo da je prilikom jedne propovedi napao ubice nekog lokalnog oslabljenog generala i tako dalje. Svetozar Vukmanović Tempo u tom momentu je bio član CK KPJ, što bi rekli onda, i bio je član glavnog štaba Narodnooslobodilačke vojske. Po Rankovićevom priznanju nije intervenisao u državnom ratu. Pričamo o jako teškim, jako bolnim vremenima. Pričamo o vremenima gde je ideologija bila iznad vere ne samo u Isusa Hrista, nego i u svoje bližnje i sve ostalo. Pričamo o bolnim vremenima. I zato, kažem, ponekad trebaju to imati u vidu kada sudimo o nečijim delima i o nečijim postupcima. Četvoro dece Luke Vukmanovića, dakle tog pravoslavnog sveštenika, doktora teologije koji je pogubljen, su svi bili komunisti. Svi su doktorirali, uglavnom prirodne nauke, i svi su bili odani komunisti. Smatrajući negde kasnije da je njihov otac kao hrišćanin imao ravnohrišćanski pristup. Znači, govorimo o teškim vremenima, o tragičnim događajima kojih je Titova epoha i vlast bila, u mnogome ih je bila. Nije bilo mnogo te slobode koju mi danas uživamo. Mi danas možemo ovde da izađemo na trg i o bilo kom političkom lideru da kažemo bilo šta. Da li to proizvodi posledice, da li to ima određene promene, to je nešto sasvim drugo. Znači, to je bilo vreme kada niste mogli kazati ni jednu ružnu reč. Govorimo pre svega o nekom poratnom delu i o nekim kritičnim godinama. Godinama mas poka i liberalizma u Srbiji, kada se takođe seklo preko noći, ostajalo bez posla, zatvaralo i tako dalje. Dakle, nije bilo idealno vreme, ali to smo mi. Mi, prosto to nije samo jedan čovjek. I sad u stvari prelazimo, znači ovo sam namerno rekao prosto da se ne shvati moj stav pogrešan. Dakle, svestan sam svega što je bilo teško i bolnog, ali isto tako sam svestan mnogih stvari, slažem se sa sagovornicima, da je bilo nekih stvari koje smo prosto prelako opustili. Jednostavno smo ih zaboravili. Ja bih to u svom žargonu rekao, izdao sam sistem vrednosti zbog žvaki i starki. Prosto imali smo to društvo i uživalo neku vrstu kvaliteta života i izbora koji smo olako opustili. A on je bio ideološkog karaktera. Evo, ovo je pitanje koje smo mi postavili mladima, to je treće pitanje, najkompleksnije. I ovo u stvari dira ono što ste vi hteli profesora da pitate, a ja ću prvo zamoliti profesorku Kuzmitis Lugurić, pre svega kao univerzitetskog profesora, a potom i ona je politički aktivista, ali nećemo sad o tome, da vam kaže, koja prava smatrate danas najznačajnije? Pravo na rad i na pristojan život od istog 53,26% učesnika se ovako izjasnilo. Ja vam skrećem pažnju da je ovaj procenat vrlo sličan
procentu onih koji kažu da je, profesore, se sećate, vrlo sličan procenat onom procentu koji kaže da je ograničena upotreba mitova i kulta ličnosti dobra ako donosi pozitivan rezultat. Dakle, jedan pragmatizam, praktičnost, kako već da nazovem, postoji i ovde. Potom pravo na svima dostupno zdravstvo, školstvo i penziju, oko 24% učesnika. Potom političke slobode kao sloboda govora, slobodni mediji okupljanja, svega 8,79%. I na kraju pravo na ličnu imovinsku bezbednost i sigurnost, 14% građana se ovako izjasni. Kada sam koncipirao ovaj naš razgovor, moja neka polazna osnova je bila da moje generacije, profesor Štukić i ja pripadam istoj generaciji, da smo često precenjivali značaj političkih sloboda. Da to da kažem šta mislim, da se okupim gde ja hoću pa da me čuju, da pročitam šta pišu medijima, da je to u stvari možda deo jednog vremena kome ljudi kojima je to nedostajalo u nekoj mladosti, u nekom nemo, a da današnja omladina, bojim se, u stvari moram da se bojim, to je njihovo pa njihovo, razmišlja na drugačiji način. Profesorka, da li vas ovde nešto iznenađuje, kako biste vi ovo prokomentarisali, pa ću vas onda sve redno zamoliti i na kraju publiku takođe. Izvolite. Apsolutno mene iznenađuje, mislim su ta pitanja uzrečno-posljedično i povezana, i čak i odgovori su uzrečno-posljedično povezani. Čovjek ima tu osobinu da uvek traže ono što mu nedostaje. Pa je možda u Titovo vreme nedostajalo to kao jako ću biti bitan ako sad mogu da kažem da je Tito diktator, bitanga ili nešto drugo. Nekim je to nedostajalo. U današnje vreme sve ove druge stvari nedostaju mnogo više. Dakle, od toga da li ćete izaći sada na trg, Miletić će vikati, neće se spominjati mene, nisam baš sigurna da me neko neće uhapsiti, iako kažu da to je sad kao moguće, da možete vikati šta hoćete, nisam baš sigurna, čas naproti, mislim da bi vas i sada uhapsili na neki drugi način, verovatno taj novi ti. Ako ne probate, prosto nećete sad. Pa, hvala lepo. Bolje verovati. Bolje da budem no, ovo što jestem i na slobodi, nego da tamo čavim u reku. Bolje profesorka na slobodi, nego revolucionarne grade. Na grade, tako je. Sva ova tri pitanja su u stvari uzročno posledično povezana na koje je većina odgovorila pozitivno i to je ono što ovom društvu nedostaje. Znači, najvažnije je pravo na rad i pristojan život. To je apsolutno najvažnije pravo koje čovjek treba da ima. Sve drugo je posljedica toga. Čim imate rad, čim radite, čim dobro živite, imate pristup i zdravstvu i školstvu, imat ćete i penziju. I školstvo i zdravstvo i penzije su u tom slučaju razvijeni. Znači, nema razvijenog društva gde svi rade, a da školsko, zdravstvo i penzijni sistem ne funkcioniše neuporedivo bolje nego naš. Što se tiče prava na imovinsku bezbednost i sigurnost, to je možda malo drugačije od ovoga ostalog. To ne znači da ako imate pravo na rad i sve to, imate pravo na imovinsku sigurnost i bezbednost. Ovo četvrto je posljedica uređenog društva. Mi danas nemamo uređeno društvo. I ono što je u Titovo vreme za mene bilo najvažnije, jer sam u to vreme bila baš dosta mlada, je bilo ta uređenost. Ma kako izgledao taj sistem, ma kakve mane on imao, on je bio uređen. Uređenost sistema se meri i autoritetima. Vi ste u ono doba imali autoritete. Danas sa autoritete nemate nigde. Nemate u školstvu, nemate u zdravstvu. Nemate na fakultetima. Danas vam deca u školama rade šta hoće, danas vam profesori u školama rade šta hoće. Autoriteti kod nas više ne postoje i oni se su urušeni onom čuvenom jogurt revolucijom totalno i da mi još uvijek plivamo u tom jogurtu. Tako da ta imovinska bezbednost i sigurnost je u stvari posljedica toga što sistem nije uređen. Ako se setimo vremena Tita, neki ovde sigurno neće setiti, jer su bili i suviše mladi. Naša vojska i naša policija, koja su neka sigurnost, te sigurnosti, su bile uređene, znao se tačno ko šta radi, postojali su autoriteti, bez obzira na ta vunena vremena o kojima pričamo, posle rata, posle svakog rata vi imate vunena vremena, nema rata bez vunenih vremena, pa ni tog drugog svetskog koji se završio,
kako se završio. U svakom slučaju, setite se samo, ako ničeg drugog, sahrane Josipa Broza i vojske koja je pratila njegov prošli. Kad vidite kako gaze ta pešadija, piloti, mornarica, svi pod jedan konac, što bi rekli, sa istim šapkama, iste visine, onda znate da imate još uvek uređen sistem. A do kad je to trajalo, profesor? Kaj te sad vas pitam, do kad je to trajalo, ta bajkovita država sa moćnom vojskom, superiornim društvenim sistemom, znači ja ne ironišem, Nešto što je Danilo trajalo i 35 godina nije bajka. Bajka traje dok je ne pročitate i ona je završena. Ali kad nešto traje 35 godina, to više nije bajka. To je realan život. Mi smo živeli realan život. Onaj polako, taj realan, lepši život, za mene lepši, ja mislim za većinu ljudi lepši. Je, a to je merilo, da li za većinu ljudi, ne da li za šačicu ljudi lepši. Današnji život je za šaku ljudi zaista lepši nego u Titovo vreme. To nije merilo, uvek vam je merilo, bar u naučnom svetu, ono što je većina. Kako da vam kažem, ta bajkovitost bi ja volela da se ponovi. Da opet imamo isto takvu vojsku, da opet imamo takvu policiju, da ćete u ponoć ići Dunavskim parkom, da vam se ništa ne desi, Sutoškim parkom, ajde prošetajte. Pa makar medijem, malo manje pričali slobodno politički, pisali medijima i se okupljali. Ja imam primjer iz svog okruženja, moj mentor je bio uhapšen zato što je pijan, inače ti te izuzetno cenio, on kad se napije, onda je pričao koješta. A između tog koješta je rekao rečenicu Joca Schlosser u nekom kontekstu koji čak nije bio ni ružan i odležao je Boga mi godinu dana u zatvoru. Ali se zležao da alkoholista? Pa jeste. Znači jeste. Jeste, izlečio se. Ali mu posle, mislim, priča bila naravno šta mi je to trebalo u životu, koješta glupostnica, ništa dobio s time što sam to rekla, a ni to mislim, ni ne mislim. Dakle, ta vrsta slobode, ja mislim, je daleko od onoga vi imate od čega da živite, radite, da letujete, da zimujete, da imate urednu zdravstvenu zaštitu, da ne zovete call centar milion puta i ne znate da će vas primiti, da vam je škola uređena, ne da strepite, da će vam neko drogirati decu ispred škole, sve to je... Profesore, kako vi komentarišete ove odgovore? Da li su oni vas iznenadili, jednim delom nisu, jer u stvari sam pravio onoga o čemu ste vi malo čas govorili? Da su postavile prednosti koje su neosporno značajne. Ne bi tu ništa iznenadilo, a ja bih svoj komentar povezao sa onim što ste vi malo pre spomenuli, a to je taj odnos eventualno političkih sloboda i nekakvih prava vezanih za rad, socijalnu zaštitu, penzijsko osiguranje i tako dalje. Najprije bih hteo da istaknem da lično nemam ništa protiv političke slobode. Da vi možete slobodno iznositi svoje mišljenje, a ne da vas neko strpa u zatvor zbog nečeg izrečenog. Da imate pravo da se politički udružujete, da ne morate biti član jedne jedine stranke. Da možete slobodno da se okupljate. Ne da vas neko bije pendrecima ako krenete na nekakve demonstracije. No, to su sve političke slobode koje su vezane za određeni društveni sistem i društvenu ideologiju koja se najčešće naziva liberalizam. Međutim, ja imam tu jedno stanovište koje mislim da mogu dobro da obrazložim, a povezano je s ovim odnosom, kažem ti, političkih sloboda i ovih nekih drugih prava i nekih drugih ljudskih potreba, svakako i državnih potreba, o koje je spomenula profesorka Kozminis. A to je da mi, osim što danas i već godinama, uvozimo dosta strane robe, pa se počesto desi da to bude i nekakva roba s greškom i da ne bude baš jednako kvalitetno kao ona tržišta. Zona A i zona B. Da, kao što su se već mnoge istočne evropske zemlje unile zbog toga i to javno, Slovačka, na primjer, još neke druge, mi uvozimo institucije i vrednosti, takođe, i to već otprilike četvrt veka.
posebno poslednji, da kažemo, 15, tako možda malo više godina. To je isto nešto što se ulazi. Te vrednosti su uglavnom liberalne vrednosti. Ove što su samo ovde spomenute, znači kao sloboda govora, političkog udruživanja, okupljanja i tako dalje. Znači, nama je na određeni način izvezen, to je mi smo uvezli, neku varijantu liberalizma. Ali ja mislim da su oni nama izvezli robu s greškom. Tu nešto fali. Oni su nama izvezli jedan sistem koji tobože treba da bude kao što je kod njih. Mislim, pre svega na zapadu Evropu, na sve američke države. Onda vidite kako to kod njih funkcioniše, a kod nas nikako. Imate stalno priču i opravdanje, pa da, to je zato što mi to nismo do kraja primenili, pa uvek treba još ovo, pa uvek treba još ono, pa niste do kraja ovo, mi smo u nekom stanju, da kažem, permanentne tranzicije. Kad pogledate te liberalne sisteme na zapadu, onda vidite da mnogo toga zašto se nama govori da nam ne treba, ili je već izašli iz naših ruku, tamo imate još kako. Prva je priča o nemešanju države u ekonomiju. To je jedna teška podloga, da ne kažem laž. To da se država ne meša u ekonomiju, da imate potpuno slobodno tržište, to ne postoji nigde. Jedna je stvar da imate svuda državno svojinu, kao komunizam. To je jedna, da kažem, krajnost. Ali da se država potpuno povuče s ekonomije, pa ni na koji način ne interveniše, to na zapadu nema. A ovde slušamo tu neoliberalnu mantru, već da ne kažem nekoliko decenija. Dalje, spomenuta vojska, primera radi. Nama vojska, dakle, ne treba, ja jesam ironičan. Pa se onda vojska Srbije svede na par desetina hiljada pripadnika. Pa kad gledate one nesretne scene od pre 3 godine, one poplave, tako, gde u ranijim slučaju mi smo navikli onda da se tu nađe vojska da pomogne sredstvima raznim, dalje ustalo i tako dalje, tamo vojske, mislim, privjetno. Pa kako da je vidite kad je skoro i da nema. A kad pogledate zapadne zemlje, onda Boga mi ima i služenje vojnog roka, ima i vojske, sve do atomske bombe. I to nikom ne smeta. E, ali nama, opet sam ironičan, nama to ne treba. Suverenost, takođe. Naši zakoni nisu važni, naša vlast nije važna, sve treba da slušamo diktate koje dolaze spolu. Ne rade to tako istočno evropske zemlje, sve koje su ušle evropske. Još kako vode računa o sebi. Možemo popričati recimo o pitanju vlasništva strane Crne zemlje. To je trenutno, recimo, aktualno, tako, to je recimo aktualna tema, ali ona nije jedina, njih ima još. Gde mi sve prihvatamo što nam se nameće, a u stvari to tamo ne izgleda, baš sasvim tako. Ima još element, i s tim ću završiti, pošto sam malo, čim bi se preterao, osim suverenosti, vojske, državne intervencije u ekonomiji, domaće ekonomije, domaćih firmi, domaćih banaka, te su naše domaće banke. Pa i u poslednju komercijalno, evo vidim da se sprema, da kažemo, prodaje. Industrija domaća ili je nestala, ili su pokupovali stranci. Još su tu neki elementi, religije. To je nešto, da kažemo, prevaljeće. To je nešto ne treba da postoji. Je li tako u zapadnoj zemlji, pa kogod da je bio, kogod da vidite. Dakle, ja sam sklon da tako jednu tvrdnju iznesem, ja sam o tome pisao, naravno, govorim ja prvi put o tome, da je nama izvezen, to je izvezena neka vrsta liberalizma sa greškom. Da političke slobode u sebi nisu krive ničem, ali vi morate da imate ovu, da imate državu, da imate vojsku, da imate ono što se zove nacija, što je najnormalnija, najpristojnija, najprihvaćenija stvar na zapadu. A kod nas kad kažete nacija, ili ti ne daje Bože nacionalizam, svi otprilike padnu u nesvest.